godine će još jedno takvo vozilo biti. Namjerni smo da kupimo pauk najzad. Ovo je bravo. Već prastar i prestar. Obradovat ćete vozača. Pa dobro da ćemo baš sve ljude obradovati, ali je neophodno da ga imamo i da on radi svoju funkciju koju ima. A pre svega je to funkcija da regulišemo parkiranje i da oslobodimo trotoare, jel da, za pešake i za ljude kojima je to namenjeno. Kupujemo i jedan traktor sa onom utovarnom rukom za one mini deponije koje, nažalost, još uvek pravimo. To je ono pored kontejnera, negde u nekim ćoškovima. Dakle, eto da kažem i to, svakog dana izlazi taj traktor sa još jednim vozilom, sa kamionom, sa jednim, dva, tri radnika i svakog dana mi radimo na prikupljanju tih deponija, dakle tog našeg posla ne bi bilo, te mehanizacije ne bi bilo da ne radimo to što radimo, dakle kada bi svo smeće bilo u kontejnerima, tog posla, jel tako, ne bi bilo, ali dobro, još uvek ga ima. I onda idu te investicije oko grobalja, tu se stalno nešto radi, sređujemo kapele, dokupljujemo zemljište, radi se nešto oko ograđivanja, stalno se nešto sređuje. Biće mobilijara kao i prošle godine, onih lepih kanti za smeće od onog nekadašnjim prani kulir se to zvalo, koliko ja pamtim, nekih žardinjera, klupa i vrlo brzo gledat ćemo da to bude najbrža, da bude prva nabavka, opet nekih 120 kontejnera, da nastavimo taj kontinuitet. U gradu su kontejneri uredni, lepi, ali je problem nešto sa selima, tamo smo zbog one brzine u osvajanju tih sela imali renovirane stare kontejnere, želimo da to i tamo ispeglamo, da sve to bude u redu, tako da i ta nabavka ide nadam se, među prvima i vrlo brzo u ovoj godini. I to će negde sa ovim radovima, zaboravili smo Kale, dakle tu će biti izrada ove staze pored Bistrice, između Bistrice i Kule. Postavljaće se još neka rasveta.